Pa Nikola Kalinić bi dao svoje novce da Hajduk bude, znači on, ja njega znam, mi smo igrali od pionira skupa, znam koliko živi za Hajduk on i ti ljudi s kojima se on kružio dolje i sigurno nije taj koji je došao radi novaca, nego sigurno je došao da napravi nešto od Hajduka, isto kao što sam ja bio dolje i to sam napravio. Ovoga, što kaže, sportski direktor će razvija mlade igrače. Ja sam imao sportskog direktora Marija Branka, koji je danas sportski direktor Fenerbahča. U tom trenutku on nije htio razvijati Bradarića, Teklića, Šegu, Palaversu. Ja sam ih razvijao. E, to je ono što sam rekao.